Aktualne mere za suzbijanje epidemije koronavirusa ostaće na snazi do petka 18. decembra. Posle toga će ponovo zasedati krizni štab, saopštila je nakon sednice Darija Kisić-Tepavčević. Iznela je i nove uslove za ulazak u zemlju. Stranim državljanima biće potreban negativan PCR test, a državljani Srbije, koji ne budu imali negativan test, ići će u izolaciju od 10 dana. Darija Kisić-Tepavčević je rekla da se videlo da su dosadašnje mere dale efekte. Brojevi su na visokim vrednostima, ali se vidi pad broja novoobolelih, rekla je. Kada je reč o merama koje ostaju na snazi, Darija Kisić-Tepavčević je precizirala da je reč o zabrani rada svih objekata posle 17 časova, osim prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih pumpi. Za sve strane državljane biće obavezan PCR test pri ulasku u zemlju ne stariji od 48 sati i to od 20. decembra, najverovatnije do 10. januara. Kada je reč o građanima Srbije, ukoliko oni ne budu imali negativan PCR test, biće u obavezi da budu u kućnoj izolaciji od 10 dana, koju će moći da prekinu ako umeđu vremenu urade PCR test i on bude negativan. Na pitanje o merama za Svetog Nikolu i Novu godinu, Darija Kisić-Tepavčević je rekla da bi mere trebalo da budu iste svakoga dana i da bi trebalo da učinimo sve da sprečimo infekciju, naročito u ovom periodu godine. Apelovala je na ljude da proslave praznike u najužem krugu porodice i da se pridržavaju svih mera. Ako je vaše pitanje da li će neko po kućama kontrolisati slave, to naravno nije moguće, a niko ni ne želi da vrši takve vrste kontrola. Nadam se da polazimo svi od sebe i da svi želimo u našem domu da imamo jednu zdravu atmosferu i da ne budu u porodični domovi mesta gdje će virus da se prenosi, navela je Darija Kisić-Tepavčević. Rekla je i da je na osnovu izveštaja kolega manji broj pregleda u ambulantama, međutim zabrinjava to što je kod ukupnog broja osoba koje se javljaju lekaru veći procenat onih koji zahtevaju hospitalizaciju i veći broj težih formi bolesti.